Emir je tvrda i teška utakmica, nije to loše izgledalo, ali evo jedan trenutak nepažnje i Dinamo kažnjava na Maksimiru, pogotovo svaku grešku. Kako ti vidiš utakmicu? A mislim, vrlo korektno nas. U nekim momentima smo vodili igru, ono, znali smo onaj, da su oni jaki na lopti. Trebali smo što duže i što kvalitetnije isto u tim između prostorima da je sačuvamo. Olako smo i gubili. Mislim da smo se poplašili ovi prostora koji smo našli tude između i da smo to malo odigrali bolje, sigurno bi mogli jedan zabiti i da im malo u probleme uvedemo. A inače, ok, kad je mlada ekipa još, mislim da smo se dobro suprotstavili. Oni su nas ovdje više kontrirali nego što su nešto gradili. Mislim, to priča za našu igru, za našu kontrolu igre. I sasvim korektno, evo, Zake je lijep ispraćaj, hvala Bogu, zaslužio je to. I stvarno mislim da je bila korektna tekma i možemo se nadati dobrih rezultata i naravno da dobro završimo ovo prvenstvo. Hvala puno i sretno. Hvala vam.